Humanitarni bazar Fondacije Budi human za Konstantina se održava u petak 22.12.2023. u etnopostavci u Višnjićevu. Od 12 do 18 sati. Konstantin je dete meštanke Višnjićeva, dete sa dijagnozom retke genetske bolesti. Sredstva su potrebna za lečenje i mnogorazne terapije, pošto Konstantin ne hoda i ne govori. Pozivamo ljude dobre volje da se pridruže akciji i pomognu Konstantinu u daljem lečenju. Posetioci će moći da kupe mnogo toga. Ja sad iskreno i ne znam šta će to sve biti, jer ljudi donose sa svih strana mnoge stvari koje su za prodaju. Mnogi će doći da jednostavno novčano pomognu, neki će doći da kupe. Biće tu kolača, bit će tu raznih stvari za domaćinstvo, bit će tu rezanaca, bit će tu svašta, bit će testenina, bit će ne znam šta, svašta nešto. To bi vam već mogla malo kasnije da kažem kad to sve stigne, ali u pravom smislu bit će svega. Pozivamo sve ljude dobre volje još jednom da se pridruže akciji, da pomognemo Konstantinu u njegovom daljem lečenju, u njegovim daljim terapijama, kako bi on što više terapija dobio do te faze dok koje on može da se razvija. Hvala svima unaprijed.